Hvala, gospodine predsedavajući. Što se tiče objedinjenih tačaka dnevnog reda, koje su i na kojima je opet dnevni red, odnosno tačke vezane za kažnjavanje narodnih poslanika, ovo je samo po ko zna koji put dokaz bahatosti aktuelnog režima i predsedavajućih kogod bio. Vi treba da razumete da narodni poslanik, čovek koji je legitimno izabran sa poslaničke liste, za koje je glasao narod Republike Srbije, koji ima legitimitet da predstavlja onaj deo naroda od kojih je dobio poverenje, ima pravo na svoje političko mišljenje, svoj politički stav i ono što je najbitnije, pravo na egzistenciju. Pravo na egzistenciju vi nama već godinu i po dana uskraćujete. Govorim sad o narodnim poslanicima Srpske radikalne stranke. Ja lično ne znam kako je u drugim strankama, ali poslanici Srpske radikalne stranke imaju jednu platu. Platu narodnog poslanika. Nismo ni u kakvim upravnim i nadzornim odborima paralelno, nemamo paralelno... Gospodine Markoviću, ja bih vas zamolio da mi ne dobacujete. Ako imate nešto, javite se za reč. Nemamo, za razliku možda od drugih, nikakve kombinacije finansijske. U medijima jedino naši predstavnici nisu prisutni u rubrikama o aferama i korupcijama. I zaista bi bilo neprimereno da nastavite praksu, da na ovaj način ućutkavate onaj deo opozicije koji se bori za nacionalne interese i za interese građana Srbije. Kada se radi o incidentima, fizičkom incidentu, kada dolazi do isključenja narodnih poslanika iz dalje rasprave, to je legitimno pravo, legitimna borba, ali kada javno napravite incident, svesno, onda morate da snosite i posledice. Mi smo to nekada radili i uvek kada smo smatrali da je to bilo potrebno da se skrene pažnja na određeni problem, ali nakon toga nikada nismo kukali zašto nas kažnjavate. Svesno smo to radili, ali u ovom slučaju gde se kažnjava narodni poslanik Nemanja Šarović, a iz ovog stenograma možete videti prvog, gde neosnovano ne dobija repliku od predsedavajućeg, govorio je o zakonu kada je bio prisutan ministar Šarčević, gospodin Šarčević je dao odgovor, a gospodin predsedavajući gospodinu Šaroviću nije dao pravo na repliku. Zatim je reč dobio Balša Božović, pa reč je dobio Srbislav Filipović, i zato što je gospodin Šarović onda tražio pravo da se izjasni po povredi poslovnika, predsednik mu je, predsedavajući, mu je dao opomenu sa obrazloženjem, kaže, zato što ometa rad parlamenta. Da li je ometanje to što je neko podigao visoko poslovnik i tražio da obrazloži zbog čega je predsedavajući imao obavezu da da repliku narodnom poslaniku? To je zaista drskost i bezobrazluk. I više puta smo vam rekli i ne odstupamo od toga. Vama je smešno, vi se slobodno smejte, ali nećete nas ućutkati kaznama, niti finansijskim merama. To govori o vama, kakvi ste. Ja razumem da vi imate najveći teret na svojim plećima. Mi vas najbolje poznajemo. I vama je najteže kad mi ustanemo i kažemo
ko ste bili, zašto ste se zalagali godinama unazad i da ste svoju politiku promenili za 180 stepeni preko noći. Ja opet, s druge strane, mogu da razumem da je vaša borba i dogovor sa predstavnicima građanskih opcija da igrate, žargonski rečeno, dupli pas. Najlakše vam je napasti Demokratsku stranku i njihove poslanike zbog svih kriminalnih afera u prethodnim godinama, a da naravno s nama ne ulazite ni u kakve duele, političke duele, i bežite od nas kao đavo od krsta, od TV duela, jer ste svesni da smo i intelektualno i u svakom drugom smislu superiorniji, i to je jedini način onda vaše mere kažnjavanje na sednicama Skupštine kako bi pokušali da nas učetvrtke. Podsjetit ću vas da je narodni poslanik Milovan Drecu na jednoj od sednica, kada je gospodin Šarović, citiram, rekao: ne možete vi svojatati generala Lazarevića, jer je on branio Kosovo i Metohiju u ratu, a vi ga predajete u miru, svojatati kod sebe. Tada je gospodin Drecun pozivao na fizički obračun. Naravno, kada smo istrčali, pobegao je u mišju rupu. Ali to je incident ukoliko dođe do fizičkog obračuna koji mora da se kazni, a ne političko mišljenje. Ovde je nebulozno razmatrati i zaista je sramota ko god bude glasao da se kazni narodni poslanik Nemanja Šarović, on kaže da nije dobio ni pravo na reč, ni pravo na repliku, ni pravo na povredu poslovnika. S druge strane, u drugom ovom delu, pošto ste objedinili raspravu, predsedavajući je svesno kršio poslovnik kada je dozvolio poslaniku Vesni Rakonjac, koja je koristila uvrede, rečnik mržnje, pa prema kome god bilo, pa jedan period Srbije nazivala najezdom skakavaca, kada je gospodin Šarović dobio reč da obrazloži povredu poslanika, ste vi dozvolili da gospođa ili gospođica Rakonjac i Jerkov razmenjuju političku diskusiju nevezano od tačke dnevnog reda, ako je suštinski samo bila ko je više upropastio Srbiju, na prvi pomen gospodina Šarovića, citiram, vi ste kao predsedavajući dozvolili ovde nekakvu raspravu između ideoloških klonova i Srpske napredne stranke i Demokratske stranke, nemoj isključen mikrofon. Znači, s jedne strane imamo poslanike, odnosno predsedavajući iz redova Srpske napredne stranke i vladajućeg režima, koji dozvoljavaju onima za koje smatraju da loše stoju u narodu, da li po rejtingu, da li po aferama, da li po lopovluku, kako god, to je vaša ocena, da govore o čemu god hoće, a kada poslanici Srpske radikalne stranke žele samo da podsete narod da je upravo, da su stožeri većine vlasti Srpske napredne stranke upravo kadrovi Demokratske stranke, poput Gorana Vesića, Siniše Malog, Jelene Trivan, Mlađana Dinkića i mnogih drugih, vi nam oduzimate pravo na reč i, što je još gore, pokažavate nas finansijski. Zašto se vi stidite svojih kadrova? Zašto se jednostavno stidite to što vas mi pohvalimo da ste vi preuzeli ideologiju Demokratske stranke, Liberalno-demokratske partije? Vi time treba da se ponosite, jer ste tako i došli na vlast. Ali nemate pravo da nas kaznite zbog toga što mi činjenice iznosimo pred građane Srbije. S druge strane, imamo drugi deo opozicije koji ste izbacili iz parlamenta. U prvom delu sam upravo rekao, kada smo mi svesno pravili incidente, nismo kukali, napravili smo incident, izazvali smo pažnju u javnosti, odnosno da iznesemo problem koji se skriva od očiju javnosti, i stoički smo prihvatili sve konsekvence. A ovde imamo drugu situaciju, da uporno predsedavajući poslanike, poslaničke grupe, koje je Srpska napredna stranka mimo volje građana uvela u ovaj parlament, glasovima članova Republičke izborne komisije iz redova Srpske napredne stranke. Isteklo vam je vreme, gospodin Damjanović.